Vojska Srbije pride izuzetan značaj saradnje sa međunarodnim bezbednostnim snagama na prostoru Kosova i Metohije, posebno sa pripadnicima KFOR-a. Obzirom smo prošle godine obeležili 10-godišnjicu saradnje sa Nacionalnom gardom Ohaja, meni je izuzetno zadovoljstvo da sam danas na ovoj zajedničkoj aktivnosti sa generalom Harrisom, predstavnikom Nacionalne garde Ohaja. Saradnja Vojske Srbije sa pripadnicima međunarodnih bezbednostnih snaga na prostoru Kosova i Metohije je za nas veoma značajna, ona je sadržajna, odraz je poverenja i unapređenja u svakom pogledu. Pre svega, opšte bezbednostne situacije duž administrativne linije, odnosno u zonama odgovornosti i međunarodnih bezbednostnih snaga i Vojske Srbije. Danas smo na jednoj zajedničkoj aktivnosti koja je jedna u nizu oblika saradnje između Vojske Srbije i KFOR-a i ona je usmerena pre svega na realizaciji zajedničke namere sagledavanja bezbednostnih izazova koji mogu da se registruju u ovom rejonu. Ono što je ključni bezbednostni izazov u ovom delu je svakako su ilegalne aktivnosti, nešto vezano za krijumčarenje roba, a ono što posebnu pretnju predstavlja duž administrativne linije za pripadnike Vojske Srbije, to je bespravna seča šuma u kojima učestvuju naoružana lica sa prostora Kosova i Metohije.